Ali pod strogom kontrolom države. Dobro, da. O tome ćemo poslati. Onda imate karabinjere. Isto tako. I svaka paravojna jedinica koja je u jednom ratu, ona mora biti pod strogom kontrolom države. I ja sam bio pod strogom kontrolom države. Nisam ja tamo išao kao kavboj da radim nešto na svoju ruku. Ma da, ali nisu bili ti momci što sam ih pomenuo, to je problem. Ne, dok sam ja bio tamo, nisu mogli da budu. Takvi momci nisu mogli da uđu na sistem. A nakon bitke za Glinu, koja je sigurno jedna najefikasnija određena bitka, najefikasnija, sa minimalnim žrtvama, sa minimalnim rušenjem, mislim, 40 kuća su neke oštećene, mislim, to smiješno. Pogledajte kako izgleda Vukovar, pogledajte kako izgledaju neki ovi gradovi u Ukrajini. Pogledajte Glinu kako izgleda, vi ne možete da vidite tragove, gotovo 4 kuće oštećene. I ona mora biti, mi smo ipak bili pod kontrolom vlasti sa Ukrajine. Mi smo imali tesnu saradnju sa službom državne bezbednosti Ukrajine, imali smo tesnu saradnju sa kasnije sa Vojskom Republike Srpske Krajine, mi smo bili pripadnici i deo te formacije, ali imali smo jednu slobodu da radimo našu vrstu obuke, to nam je dozvoljeno, jer je komandant Novaković, general Novaković, on je prepoznao to i rekao je trebaju nam takvi ljudi. On je čak imao ambicije da napravimo 6 centara u Ukrajini. Na razne, ja smo napravili tih 6 centara, Oluja nikad ne bi mogla se dogoditi. Verujte, nikad ne bi mogla da se dogoditi. Međutim, nakon smene Novakovića, to su neke političke odluke bile, doveden je Čaleketić koji na mene nije ostavio nikakav utisak, on nije razumeo ni o čemu ja pričam. To je, i ja tamo više što nisam video nikakve svrhe da ostanem duže. I pozdravio sam se, oni su mi ponudili, unapredili su mi u stvari u čin majora, ja sam to sa dužno poštovanje odbio, kažem, ne, grešite, ne tražim ja to, ne treba meni unapređenje, nisam ja zbog toga došao ovde. Mi imamo problem što nemamo dovoljno kapitane, mi nemamo dovoljno poručnika. Imamo previše generala i previše pukovnika. Samo nemamo ni pukova, ni brigade. To je naš problem. Tako da nisam našo zajednički vijez sa Čaleketićem, ja sam se vratio 1994. godine za kraj, za Beograd. Da li vam je tada bilo jasno da će se desiti to što će se... Ja se čudim da je to opstalo 5 godina. Vjerujte, ja samo mislim da je nesposobnost hrvatske vojske bila to zato što mi nismo, ne zato što smo mi to branili nekakvim znanjem umeću, nego hrvatska vojska je bila ista kao i JNA. Samo, vidite šta, ja sam imao jedan susret sa izvesnim vojnim atašejem Rusije. Imali smo jedan dugačak razgovor i mene je zaprepastilo. Zaprepastilo me koliko je on znao o tome što sam ja radio u Ukrajini. Mnogo, mnogo više nego što sam ja čuo od jednog oficira JNA. Čak i naše kontraobaveštajne službe, koja bi trebala sve da zna o meni, mislim, imate paravojnu formaciju, mora znate ko je to na čelu, šta je on, šta radi, čim se bavi, što mi je motiv, šta radi, mislim, zašto? Jer ja nisam radio za novac, meni nikada niko nije. Ja nisam jedan jedini dinar, ni od koga dobio za moje ratovanje. Niti za ovaj što sam proveo u zatvoru, niti nikad mi to nije. To mi se ne priznaje ni u kakav radni staž, Srbije nije bilo u ratu. Tako da, ja nisam to radio iz nekog ličnog profita. Ja nisam mogao biti popularniji nego što sam bio. Bio sam najpopularniji čovjek nacije. Ne preko snovina najpopularniji. Čak popularniji od Patrijarha Pavla. I što mi je stvarno bilo neprijatno. Da mislim, ja cenim, ja sam jako blizak sa njegovom svetošću. I često smo se viđali, statistika to pokazivao. Kako je on govorio o tim vremenima i o tim dešavanjima? Pa Patrijarh je bio, on je uvek insistirao to da kaže, kapitale, vodite računa da uvek ostanemo ljudi. Uvek je naša, kaže, ne dajte im samo dušu da ogreše. Čuvajte im dušu. Znaš, to je bilo njegovo. Uvek je išlo na tome da moramo časno da
da se ponašamo, da čuvamo, da pazimo na civile, da pazimo zatvorenike, da, da to je njegov, on je stvarno svetac bio, on je jedan čovjek, ja mislim, da je bio svetac, zrbi bio živ. Ja sam se jako često viđao s njim. On mi je bio u stvari jedini autoritet koga sam ja prihvatio, baš kao autoritet koga sam imao. Jer ono kad ja nisam imao dobre odnose ni sa Miloševićem, nisam imao dobre odnose ni sa Mirom Marković. Imao sam relativno dobre odnose sa Đinđićem, jer on je jedini političar koji je stipendirao decu ranjenih. Da, vi ste rekli oko 150. 150 da. Dece, ja sam mu to zahvalan, ja ću vam biti za to zahvalan do groba. I mislim, ima stvari koje ja ne volim kod njega, ali meni ne smeta da, da vidim i pozitivno i negativno kod čoveka. I naravno, ne volim njegovo ponašanje za vreme bombardovanja, tu je on za mene kao patriota stvarno pukao, ali se kao desio, humanista. Da, zaista taj intervju koji se njemu pripisuje dok je boravio u Crnoj Gori, da je doslovno pozivao NATO i markirao određene institucije. Ja sam slušao to, on je apsolutno, ja mislim da sam on radovao NATO i on rekao da NATO ne treba da smanji pritisak dok ga se Milošević ne skloni. I kažem nešto, ja, to više nije tajna. Ja sam sa jednom grupom ljudi ozbiljno razmišljao da izvršimo atentat na Miloševića. Onog trenutka kad je uveo sankcije Srbima preko Drine, to je za mene bila linija koja nikada nije smeo, nikada nije smeo da pređe. Isto što ni Vučiću nikada ne bi oprostio, ne de Bože. Mislim, ne verujem, nema nikakve indicije da bi on to uradio, ali nikada mu ne bi oprostio da prizna Kosovo. Mislim, to ne može i to je crvena linija i on to zna. I mislim, ja ne verujem da mu ikada palo na pamet da to uradi, a kamo li da će to uradi. Tako da za mene su te stvari, postoje neke crvene linije koje ne može da pređeš, pa po cenu da svi nestanemo. Znaš. Tako da uvođenje Srbima, sankcija preko Drine, za mene bila velika istaja. Tog trenutka, ja Miloševića više nisam smatrao Srbina. To je stvarno bio jedan. Dobro, ja to gledam sa jedne druge tačke. Ja ne znam kakve je sve pritiske imao, koga je imao za sebe. Tada je stvarno bio ujedinjen svet protiv Srba. Imali smo Sadama Huseina, Gaddafija, Mugabea i to je... I Lukašenka. Da. Nismo imali ni Rusi za sebe. Nisi Milošević i tu napravio grešku da je podržao komunistom u onom neuspelom puču. I tako mislim da, da stvarno mislim da se ne on nije dobro snalazio u toj internacionalnoj. I što je spasilo Miloševića tog atentata je bilo bombardovanje. Kad su krenuli, mi smo se sastali i odlučili smo da bi sada napad na predsjednika Srbije bilo ravno istoj. I da bi se to doživjela kao podrška Americi, mi to ne želimo da radimo. A da ste u tom momentu vi imali moć da umjesto Miloševića mirnim putem tu u trenutku stavite drugu ličnost koga biste... Ne bi, pa, ali ja se ne bavim time. Gledajte, mene samo zanima odbrana zemlje. Meni ja ni danas, mene ta lokalna politika to maliko malo zanima. Ja se malo gadim te stranačke politike. Verujte, mislim, ne, to treba neko da radi i kada rade dobro, ja im tapšem, ako nešto ne rade dobro, ja im to ukažem. Pa ne, i pitam vas tog aspekta, da li je po vama bio neko u tom vremenu ko bi... Ja sam verovao Koštunici kao građanin. Ja sam stvarno verovao Koštunici. To je bio smiren čovek, nije bio ekstrem, nije bio radikalan, nije bio... ja sam imao, ako sećate, i sukobe sa Šešeljem. I dobro, ti sukobi su bili, ja sam živeo na zapadu, ja sam znao kako će taj pročetnički imidž koji je propagiran 50 godina, znaš, oni prljavi, bradati, sa ukrštenim redenicima, šubare, to je dosta bilo među tom novo komponovanom četničkom pokretu. Oni su bukvalno od Bulajića preuzeli ono i nastavili da prezentiraju, da, to smo mi. Meni ja sam znao da to može, da to neće biti pozitivno. To je bio moj jedan otpor prema tome. Ja sam rekao, ljudi, napravit ćemo nešto novo, nešto što Zapad razume. To nam treba. Krinđe! Čisti, uredni momci koji ljube damama ruku, izmeću stolicu, zahvaljuju se 100 puta dnevno. Razumete, koji ne psuju, koji ne galame, koji ne ubijaju civile, koji ne,
ne siluju, koji ne pljačkaju, koji vi niste čuli ni jedan incident da je neko pod mojom komandom ikada išta uradio čega bi se stidao. Ja sam ponosan na to. A kada imate veću jedinicu i kada imate nekoliko hiljada ljudi pod svojom komandom, da li je i onda moguće održati takav imidž i takvo ponašanje ljudi da ne dolazi do lokalne zemlje? Ne vidim zašto, mora da se postave strogi principi, oni mora da se košta. Vidite, ja čim sam došao do ove priče... Znate zašto vas to pitam? Mi često čujemo... Dajte mi da objasnim pre nego što me prekinete, tako i čekajte. Znači, nije važno zašto me pitate, pitali ste me. Znači, gledajte ovako, ja sam prvo napravio zatvor. Prvo, kad sam došao, nema ništa, sve je srušeno, napravite mi zatvor tu. U taj zatvor, znate koga sam ja ljudi strpao tokom rata? Dvoje. I to dve legende tog rata. Žihu Crnogorca i Čerokije. To su dvoje ljudi koje sam ja poslao u zatvor. Samo dvoje. I zabrao sam disciplinu. Ja sam, jeli, Žika Crnogorac je bio ko moj mlađi brat ili moj sin, ili ja sam obožavao tog dečka. On je stvarno bio legenda. I Čeroki isto. Ja sam stvarno volao te ljude. Ali teo sam da pokažem da ni ti ljudi moraju da se drže propisanih principa. Žika Crnogorac, to što je opalio šamar nekom hrvatskom policajcu, za koga je čuo da je odsako nekom starcu 85 godina uši. Da, mislim. Ali ne možeš to da radiš. Ti si sada vojnik, ti sada nosiš uniformu, ti nosiš čast, jedinice koje ne smiješ da radiš. I on je proveo 7 dana u zatvoru. Nataša Kandić nije provela ni minutu u zatvoru kada je opalila šamar. Eto je razlika. Tako da, ja sam za male stvari bio spreman da kaznim jako strogo. A tako da nije palo na pamet da rade neke gluposti. A da vam kažem, ja ne znam da možda nije Žika bio kažnjen tada. Ko zna šta bi bilo od njega? Možda bi sledeći put ubio. Možda bi, mislim, ko zna, ne znam, ne, mislim, možda i ne bi, ali... A ja, moje ubeđenje je bilo da vojnika moraš... Vodi računa o malim stvarima, o sitnim stvarima. Krupne stvari će se same rešavati od sebe. Tako da, ta disciplina ako se sprovede, ako se napravi taj pravilnik i da svaki komandir, svaki komandant, svaki oficir poštuje ta pravila i da se... zavede takva obuka da se to mora poštovati, onda može da se zavede ta disciplina. Ali jedna stvar, morate motivisati te ljude, oni moraju biti motivisani. Moji momci su bili motivisani, sad ću vam kažem, malim stvarima, dobrom uniformom, obezbedili smo čak i neke sitne plate, to su sitne plate, bile, nisu to bila neke plate, da obezbedili smo, šta znam, 20 maraka, 50 maraka, tamo nešto da mogu da ima, ali su nešto dobili, do tada nikad ništa nisu dobili vojnici, razumete? Da pokažemo da im oni znače, nema puno od to što ima, evo vama, razumete? A, imao sam fondaciju iza sebe, fondacija je bila ozbiljna organizacija. Znate, mi smo podelili oko 28 miliona dolara deci ranjenih, poginulih, porodicama ranjenih i poginulih. I 14.000 stipendije dece do njihovo punoletstva. To država nije mogla da radi. Mi smo to odradili. I tu smo imali nekog autoriteta. Imali smo najbolju opremu, imali smo najlepšu uniformu. I kod nas je uvijek bilo sređeno, dovedeno u red. Mi smo vodili račun i o higijeni, i o rečniku, i o ponašanju. Tom kodeksu ponašanja. To je bilo jako važno za nas. I to je bila neka motivacija i verovanje da će kompletna odbrana jednog dana biti takva. I da su oni jedno seme koje treba da raste, međutim, nije se to tako stvarilo. Moramo da priznamo da ipak danas mi, ja sam bio jedini zagovornik profesionalizacije oružanih snaga. Mi danas imamo profesionalnu vojsku, hvala Bogu. Ali prošlo je dugo vremena i nije to još. Daleko je to na nivou onom kakva bi trebala da bude. Ali je to ogroman napredak u odnosu na ono što je bilo. Tako da idemo u pravom smeru, možda mnogo sporije nego što bi ja to volao da vidim. Ja sam u duši opozicionar, ja to ne krijem. Zašto sam opozicionar? Pa ja kritikujem stalno vlast.
ali ne kritikujem tako da mi je cilj da ja njih smenim ili da njih nešto, ne, nego kao ako mi smo u automobilu i ti voziš i ja vidim kamen ispred, ja ti kažem, Nemanje, pazi, kamen, sumeš, eno ga kamen tamo ispred, možda ga nisi primetio. To je način na koji ja radim, meni nije cilj, jer me mene ne zanima, nijedna funkcija me ne zanima u državnom aparatu. Prvo imam dovoljno godina, mislim da imam dovoljnu prepoznatljivost, ne treba mi dodatna popularnost, niti mi treba, nego mislim da sam ipak prošao dosta toga, iskusio dosta toga, video mnogo toga što nije moglo da se vidi ovde. I ponudio sam to da neko pametan iskoristi. Mislim da smo imali jako malo pametnih ljudi, 90-ih, jako malo. I dan danas, naš odnos prema herojima je strašan. Ja ne znam da li se jedna nacija tako ružno ophodi prema svojim herojima, kao što mi Srbi to radi. Mi dan danas imamo naše heroje, koji su po ustaškim zatvorima, samo zato što su srpski heroji. Samo zato što su srpski heroji. Ne zato što su načinili neki greh, neko nedelo, nego samo zato što su srpski heroji. I za njih rat nije prestao. Za njih rat traje dan danas. Taj rat traje dan danas. Mi smo prestali da ratujemo, Hrvati nisu.